Dobrodošli u 150 minuta. Mnogi koji su prelazili granice su u samoizolaciji, kontrolišu ih policije i lekari, kazne su velike i mere zabrane izlaska moraju da se poštuju. Mislim da to najteže pada novinarima jer je naš posao takav da smo navikli na brz i dinamičan tempo života. Naš Zoran je u Novom Pazaru. Zorane, i odgovornost prema gledaocu je ono što nas uvek tera da budemo novinari, zar nije tako? E, upravo je to ono što sam želeo danas da vam pokažem, da novinar uvek bude novinar, pa čak i kada je prinuđen da 28 dana bude u izolaciji. I eto šta radi novinar. Novinar od svog doma napravi redakciju, ali i studio kada je to moguće. U ovom slučaju je moguće i Enes, moj kolega iz Novog Pazara, je to učinio ovih dana. Mi smo ovde kod njega u gostima. Pa prvo da te pitam, Enese, kako je u samoizolaciji? Pa mogu ti reći, Zorane, da nije tako loše kad nađeš dobru zanimaciju i kao što smo i mi pronašli, i onda je stvarno dobro. I ja savjetujem naše građane da budu i ostanu kod kuće ovih 14, 28 dana. E sad, tebe skupo koštalo pola sata boravka u Rožajama i prelazak preko granice koja je nama ovde blizu i tekako. I ti si zbog toga 28 dana u samoizolaciji u svom domu. Da, ja sam prvo dobio 14 dana, ali onda je vlada donela još onih naknadnih 14 dana i ukupno smo 28 dana. I onda smo odlučili da nekako popunimo vreme, pošto znaš sam da naš novinarski posao ne može da trpi, pogotovo u vreme pandemije. I onda smo nailazili na različite načine šta i kako bi trebali. Onda smo videli da građani najviše vole da gledaju videoklipove i onda smo se odlučili za nešto novo. E sad, da objasnimo našim gledalcima kako si to ti društveno aktivan onda kada je najpotrebnije kao i svi novinari. Dakle, situacija u zemlji je ozbiljna, vanredno stanje, ti kod kuće ne možeš da izađeš odavde, ali si se jako dobro snašao, našao program i iz svog doma obaveštavaš gledalce šta je kako uz pomoć svojih sagovornika, a oni su na videolinku. Da, putem videolinka pravimo uživo emisije, znači od 20 časova svakog radnog dana imamo uživo emisije gde govorimo o COVID-19 na različite teme, tačnije različite branše govore o tom velikom problemu i uspeli smo, naravno, zahvaljujući sagovornicima da ova ideja zaživi. Ja se svima njima zahvaljujem. Ispred nas je kompjuter i taj čudotvorni program. Da. Tebi to deluje sve tako lako, a na ekranu nama jako zanimljivo. Pa da, znači, kad pogledate ovaj program, on izgleda veoma komplikovan, a u stvari je jednostavan. Bukvalno je sve podešeno, samo treba da promenite ime, prezime i mali neki dodaci i bukvalno radite sve. Evo, kako mi kažemo, tu je ispred nas jedan screenshot, odnosno jedna fotografija koju si ti napravio sa ekrana. I ajde da objasnimo, ko je te večeri bio gost u tvojoj emisiji? Ove večeri su bio politikolog Andrijana Maksimović, psiholog Marija Tijosaljević i Aleksandra Majstorović ispred Kancelarije za mlade. Te večer je bila tema da li ima panike uopšte u Novom Pazaru. Mi se fokusiramo konkretno na Novi Pazar, Sjenicu i Tutin. Govorili su o tome da li ima panike, kako se rešiti panike, kako rešiti sve probleme. I verujte da su u poslove emisije smo dobili puno mailova, puno poruka da ljudi sad imaju manje panike, da su shvatili problem i da su postali društveno odgovorni. I naravno sve tri su se javile iz svog doma upravo kao i ti, odakle si moderirao čitavom ovom priču. Da, znači svako iz svog doma, bitno je samo da imaju dobar internet, slušalice i telefon. E sad, sve vreme tu je i grafika sa svim ovim čudima, ako tako mogu da kažem, koja su meni kao novinaru, ali nepoznavaocu tehnike, jako nepoznata. Ti upravljaš sam. Da, znači, pored toga što ja vodim emisiju, znači, tokom razgovora, možda to gledalci mogu da primete kad ne gledam u telefon, odnosno kameru, okrenem se prema monitoru da uveličam snimak, a koliko govore, evo u ovom slučaju Andrijana, onda pustim nju, uveličam da se samo ona vidi u tom trenutku dok ona govori, ja pustim potpise, pustim nove vesti i slično to, tako da u prvom trenutku, u prvoj emisiji nije baš bilo lako dok sam se snašao, a sada ide sve glatko. Dakle, realizator, kamerman, tonmajstor i voditelj, sve u jedno. Pa trudimo se, Zoran, i ti sam znaš da isto i ti znaš i da snimaš i da montiraš. Bukvalno je takav naš posao da sve moramo da naučimo. I evo vidiš u ovom trenutku kada je bilo najteže, kad nisam mogao da izađem iz kuće, to se i tekako isplati. E sad, još da ti pitam, kakva je povratna informacija? Šta kažu tvoji gledalci, oni koji prate A1 portal u Novom Pazaru?
Šta oni kažu? Jesu li zadovoljni onim što vide? Oni su i tekako zadovoljni i bukvalno svaki dan dobijamo nove poruke da li koju emisiju da radimo, koju temu da obrađujemo. Čak ima tema koja nisu vezana za COVID, ali to ćemo naravno ostaviti kada se, ako Bog da, ova vanredna situacija završi. I volao bih na kraju da čujem koje su to teme obrađene u tvojoj emisiji, koje dakle, svake večeri ide iz tvog doma odavde gde se mi trenutno nalazimo. Prva emisija je bila sa nevladinim sektorom, u pitanju su bile teme vezano uopšte kako koronavirus utiče na celu zajednicu, zatim novinari su govorili sa te medijske strane koliko mediji, da li mediji šire paniku ili prenose informacije koje su od javnog značaja, zatim su tu, kao što sam pomenuo, bio politikolog, psiholog, da li se panika širi, onda naravno bili su lekari da nam objasne stvari da je sve pod kontrolom, da koliko imamo zaraženi i slično. I naravno, iz dana u dan idemo druge teme. Znači, svi su humanitarci. Humanitarci, da, to sam hteo da naglasim. To je bila jedna od najgledanijih naših emisija, zato što smo tu videli koliko je Novi Pazar human grad i koliko se tu pomaže. Naravno, već večeras imamo novu temu, pitanje obrazovanja, koliko COVID utiče na obrazovanje, kako u Srbiji, tako i u Novom Pazaru. Hvala puno, Enese, i srećan rad ti želimo. Dakle, ovo je ono što sam želeo da vam pokažem, da kad ste novinar, onda ste novinar uvek, pa kad ste i 28 dana u samoizolaciji. Dakle, sve radimo u službi naših sugrađana, odnosno gledalaca. Zoki, hvala na uključenju. Pozdrav i našeg dragog kolegu Enesa. Oduševljen sam kako on to radi.